Tražili smo te par puta. Tražili smo te za... Hoćeš ti ili? Aj ti pošto se nema. Htjeli smo da te pitamo da, nas, da nam usvećiš jednu želju. Vojki mi je rekao da je napravio pesmu za mene. I ja sam htjela da naučim. Mislim da čujem tu pesmu i da naučim kako ide. Ali pošto ima demo verzija. Moja drugarica otvorila demo verziju pa... Da. Da nekako to čujemo. Da, on mi je rekao, ako ja čujem demo verziju koja mi se svidi ili ne svidi, da će tad tek da me uči da pevam pesmu, a ovako neće uopšte ni jednom takvi pesmi da mi je otpeva, tako da. Ja sam htjela da te pitam da li postoji mogućnost da nam nekako pusti veliki šef pesmu. Ne mora pred ostalim za drugarima, nego čisto da ja čujem sve. Hvala, brate, prvo, rođeno. Pa ne mogu, zato što još je sigurno onda neće sjeti. Pa normalno. Normalno. Poklon, poklon. Dar od mene. Hvala. Let's get. Hvala ti. Hvala što si nas se setio. Ćao. Ćao.